Zdravo! Ja sam učiteljica Svetlana, a vi pratite video koji je jedan u nizu od videa posvećenih strategiji učenja čitanja. U prethodnom videu je objašnjeno kako se čitanje uči na nivou 1, odnosno početni nivo u kome učenici savladavaju čitanje slogova, odnosno reči koje se sastoje od dva glasa, a te reči imaju neko značenje. Ukoliko je dete uspešno savladalo prvi nivo, možemo preći na drugi nivo vežbanja koji je za nijansu teži od prethodnog. Sada ću vam pokazati koje to vežbe primenjujemo na drugom nivou. Učenje čitanja na nivou 2 podrazumeva čitanje troslovnih reči koje se završavaju na samoglasnik. Napominjem da svi videi koji su posvećeni strategiji učenja čitanja su nastali u saradnji sa logopedom Katarinom Garašanin, koja je svojim dragocenim savetima obogatila moje iskustvo. Da počnemo sa primerima. Kum, jun, tuš, šum, pez, zum, tim, šah. Kao što vidite, u ovim rečima prvo slovo, odnosno prvi glas je suglasnik, zatim ide samoglasnik i na kraju ponovo suglasnik. To je stavljeno sa jednim važnim razlogom, a to je da dete kada čita samoglasnike može da oteže dok ne uoči sledeći glas. Tako da je sasvim prihvatljivo na ovom nivou i kada čita da kaže ovako: sam, san, i ono će vremenom da svoje čitanje poboljšava i ubrzava, tako da će glasiti ovako: sam, san, sat, sud, sin, reč, žir, vir, miš, put, duh, med, mit, hit, kap, vuk. Važno je da objasnite i značenje neke reči ukoliko dete ne poznaje. Osim ovih primera, možete biti slobodni da i sami smislite neke primere, ali je važno da poštujete princip učenja čitanja nivoa 2. Srdačan pozdrav, vidimo se u sledećem videu u kome ću objasniti učenje čitanja na nivou 3.